Zašto se toliko malo priča o kvalitetu vode sa česme? Izvršena su istraživanja da ta voda sadrži previše hlora. Užasno je za piće, a kamoli za tuširanje. Povećava rizik od raka organa za izlučivanje. Da li na struju? Znači on konstatuje pa pita da li. Prijatelju, ti kad živiš u gradu, nemaš izvorsku vodu, razumeš, onda piješ koju imaš. Nećeš da piješ flaširanu, nemaš para, nemaš svoju baštu i onda kažeš biljke su prskane na pijaci, razumeš. Kad budeš imao svoju baštu, onda jedi neprskano, koje ti proizvedeš. Kad nemaš svoju baštu, jedi šta ima. Tako da, čime nas truju? Ne truju oni tebe, nego si ti došao mečki na rupu i sad kukaš. Preseli se na selo. Kraj priče. Evo, Zoran Ristanović iz sela Prijevor, najbolji stručnjak za organsku poljoprivredu, organizuje besplatan kurs iz organske poljoprivrede na svog imanju. Imaš smeštaj, hranu i da učiš. Tamo ćeš malo da radiš, znači imaš smeštaj, hranu i učiš. I da osposobiš se za život u prirodi. Ako te to interesuje, ako te ne interesuje, ti kukaj kako te truju, pa došao si kod trovača i sad kažeš truju me. Dođeš u kafanu i kažeš, pa oni mene truju, pa što si došao u kafanu?